Da smo i se dogovarali za koncert Van Gogha i gledali smo da bude tako što bliže novoj godini, tako da smo uleteli u taj termin 29. Nažalost, karte se plaćaju, Van Gogh je dosta skup, ali mi smo participirali jedan deo, tako da karte neće biti sa sredstvima, tako da karte neće biti preskupe, cena je 1000 dinara. Što se tiče same nove godine, odnosno 31. decembra, taj dan smo program namenili pre svega deci, tako da ćemo, kao što smo radili prošle godine i ove godine, imati doček dečije nove godine, tako da kažem, pod navodnim znacima. Počeće program negde oko 10:30, Deda Mraz će, dok bude trajao program, uđe vremenu da ide kroz grad, da obilazi i kafiće i butike i prodavnice ko bude taj dan radio, i on će doći na trg tamo negde kad oko podneva, a na trgu, na samoj pozornici će preškolska ustanova Elistani Vuković Šilja, animatori glumci iz Beograda i naši glumci zajedno sa grupom Neuništivi da naprave jedan kolaž programa da se deca dobro zabave, a kao i prošle godine u 12 sati kad budemo odbrojavali dočekivali novu godinu dečiju, ćemo i imati vatromet konfeta, što deca obožavaju i vole, tako da ćemo to i ove godine da uradimo. I što se to našeg nekog angažovanja tog dana, ono se završa samo uveče sa vatrometom koji će biti tačno u ponoć, na koji su građani isto već navikli, ali što se tiče nekog organizovanog dočeka i programa na trgu, neće biti. Kako će biti za doček pravoslavne nove godine još ne znamo, ali ove godine neće biti dočeka.